Podrška NALED-a i RARIS-a u svakom slučaju bila je od presudnog značaja, tako da sa jednom novom snagom sigurno idemo napred. Do sada smo ostvarivali velike rezultate u pogledu podrške koju smo privredi davali. Dokaz za to i jesu činjenice da imamo nove fabrike koje uspešno rade na našoj teritoriji, da je privatizacija postojećih fabrika uspešno realizovana, da nemamo sektor koji ne funkcioniše, ali na tome ne treba stati.